pa porekao. Stefan u još jednom razgovoru sa Mijom izvukao pomirenje, spavaće večeras zajedno nakon više razgovora o njihovom odnosu. Stefan Mihić i Mija Jovanović su se pomirili i poljupcem pred svima to ozvaničili. Ja se plašim da budem sa tobom, ne znam da li ti mene razumeš. Ti, umjesto da mi objasniš da to ne treba da bude tako, ti imaš tako neko ponašanje. Spavaš kod mene u krevetu, rekao je Mihić. Ne, sutra, znam da nećeš ništa da mi radiš, dodala je Mija. Podsjetimo, Stefan i Mija su prethodnih dana bili u ozbiljnim svađama i jedno drugom su upućivali teške uvrede. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.